to. E, važi, imam prava, pošto si mi polomio nokat. Rekla sam ja, Miki, ono što je meni rečeno... Polomio mi košar nokat, pa ćemo sad da vidimo. Sam ja to izbisala. Šta ćemo? Sam ja to izbisala. Hvala, sam rekla. A! Hoćeš da mi platiš nokat koji si mi polomio? Ovo ti je omiljena jakna. Neka me kazde, boli me kurac. Hoćeš da mi platiš nokat? Hoćeš da mi platiš nokat? Nećeš, dobro. Evo ga, obezbeđenje ovde. Pa nećeš ti mene, pa nećeš, pa nećeš. Zove obezbeđenje. Pa nećeš. Jer nema prava liče stvari. Ej, moj nokat je lična stvar. Nećeš mi lomiti nokte ovde. Platit ćeš mi nokat. Da, platit ćeš mi nokat, pošto si mi polomio i tako. Platit ćeš mi nokat. Pa dobro. Pazi gde ostane šta. Neka me kazne za bolne kurac. Šta si uradio? Če me i nokat da lomi, klošarčina. Ne može verbalno, sa mnom pa fizički. Nisam znala da je dozvoljen fizički kontakt ovde i da me gura. Znači, ono će ti sjebati. Super, lepo. Onda imam i ja pravo mnogo što šta da uradim ovde. Polomio je klošar nokat, gurnuo me. Nisam znala da je dozvoljen ovde. Pa da vidimo ko će sa kim da se igra ovde. Vidjet ćemo ko će koga da kanali ovde i da vređa i da gura. I ko će kome da lomi nokte. Ko će bez jakne da ostane isto vidjet će. Koliko si zajeban u stvari je. Imaš upaljač. Jebeš nokte, ajde. Strašno, pa ne, nego gurno, klošar, ne može više verbalno, pa fizički, ne znaš šta će. Ja sam otvorio vrata, ti se držao za vrata, to je tvoj problem. Sada je poizađi napolje, ajde, aj napolje, aj napolje. Ajde, gurni me opet, što povijedali sam ljudi. Ja sam vrata otvorio, ti se držiš za vrata. Ajde, mangupčino, ajde, ne možeš verbalno, ajde, ajde, čao. Ajde, napolje. Ima tu neki nokat moj možda? Ne, brate, gurnuo me, razumeš? Krenula sam da izađe na vrata, gurnuo me kao pre mene. Gurnuo me, pala sam dole, bre. Ja se ne sekiram, brate, uopšte ne može on meni da lomi nokti. Ne može ti lomi nokti, ti se samo svađaš u sebi, brate. Nisi takva, brate, smiri se, polako. Sve će to da ti ostane to nerviranje u tebi, polako. Ne, neće, brate. Nemoj da tražiš nokat, naći ću, obećavam ti, platit ću ti ja. Nećeš, pane, brate, ti samo tako pričaš. Platit ću ti jedan nokat u nedelju, imam para za to. A ne može jedan nokat? Može, naravno da može, svi izde isti takav nokat jes napravi, nemoj da lažeš da ne može. Nisi dužan, brate, mi plaćaš nokte. Brate, eto, ja ću ti platiti drugarski nokat da se ne bi sekirala. Pa nisi dužan, brate, da mi plaćaš nokte. Ja i ako ti budem pitala za dva dana, rećeš nisu da mi on ne želi. Ne, ja sam ti rekao da, znači, ako sam ti obećao, ako ti sad kažem, u nedelju ću ti dati pare za taj nokat, da ga uradiš, što ti fali, da ću ti. Pa ne, pa ostaće bez jakno, nije svestan, razumeš? A brate, ne znam, neću da se miješam. Samo ti kažem, nemoj se nervirati, ja to.
Ne nerviram se, majke. Ne nerviraš se, kurac, brate. Ne, iznervirala sam se u trenutku. Pazi, kad me je gurno, pala sam dole, ono kao posljednje. Ja mogu nešto, smijem nešto da ti kažem drugarski, ovako prijateljski. Kao da si mi sestra, da gledam sve ovo sa strane. Smeš. Nevezano za tebe, mene, nevezano za tu celu priču. Dobro treba da paziš, to ti je moje mišljenje, ja ti kažem drugarski. Šta pričaš i šta postraviš. Naprimjer, ti ustaneš za stolom i kažeš, on me ne interesuje klošar, on tebi kaže ti si kuro ono. I ti postaje, brate, s njim u krevetu, ali s njim u krevetu, brate, ali ja nisam znam. Bila sa njim posle onog kad znam, sam rekla. Znam, znam, ali ako kažeš, ne obraćaj mi se više ovo ono, stoji za svojih reči. A brate, to je moj problem što sam emotivac, što si ja, brate, vežen za ono drvo, a ne za osobu s kojom sam provela godinu i po dana. Znam, i nemoj da se... U zatvorenom prostoru da mi fali pažnja, brate. A neko ko me najbolje poznaje, to je on. Ja sam takva, brate. Da, ali mislim da tebi treba da se svađaš ovako, da se lomite. Ne treba mi, brate, pozvao me na razgovor da bi me gurnuo sad, brate. Dobro, eto. Opet sam ga ja verbalno, brate. Eto, ja sam njega verbalno i ne mene krenuo fizički. Zaboravi jaknu. O, polako, samo nemoj da to radiš više. Znaš, ako ti je Kevin, kad ti gleda buraz, vi se vučete tu, ona žena se sekira. Znamo je Keva, brate, kroz što sam prošla i zna dva mjeseca pred ulaza kakva sam bila i zna da će mi proći se. Žena se sekira kad gleda da se vi vučete, tu bijete. Ne, mama zna da sam je. Koji će ti to kurac, brate? I mama, vidi kako je meni ovdje. Pa svi kad je klošar rekao da je on iz sažaljenja sa mnom. Kao ja ovdje, zato što si kao ono utučena, kao ja sam s tom ovdje sa željenja. A on ne zna što će reći više. Kako bi našo nokaj bar da zalepi. Šta ću ga lepiti? Da vidim. Te boli? A ne, ne boli me. Znači nije do živca, dobro. A nije, brate, nego ne može mi lomi nokte, bre, jaknu. Neće imati jaknu, razumiješ? Neće imati rajčicu. Oj, Bože, sačuva. Boli me kurac. Pitao sam u svitanje da... Kao što ima pravo moj nokat da lomi, ja imam pravo da mu skinem razlišnje. Ko tebe kamenom, ti njega hlebom. Ne želim. Tako nije. Treba u životu. Ja sam tako navikao. Samo ljudski. Meni neko majku, ja njega kažem hvala. Saška mi kaže majka, ovaj jebajte se majka sa protekarom. Brate, normalno, za ljude koji mi nisu bravo. Biti, ne možemo meni da gura, realno. Ti znaš najbolje. Kako to napolje uzgaja, brate, ja pala ono... Mora da je smešno. E, brate moj. Dobro, jakne. Top. Zaboraviš tu čudu. Evo, zaboraviš tu čudu. Po kojoj ceni viš da nemam ovdje leba da jedem, brate. Možda zaboraviš tu čudu. Brate, viš ti šta je ovo, jebem ti že pet mjese. Pa kad bude normalan, kurac moj dobro. Brate, ja spremam da jedem, da spavam, brate, gledaj ovo, brate. Ko sad s kim svađa? Nećete vidjeti, ba, ne, nijedan više reality nikada u životu na ovom svijetu. Pas mi jebo, majku, usta.